danas ću snimati sam naziv ovog videa, znači 5 stvari ću vam reći o meni, znači koje morate znati. Ja sam Vukašin Tomić, rođen 14.6.2001. godine, imam 16 godina, znači ja učim zanat i moj zanat je automehaničar i to stvarno volim. Znači u vezi kada sam sa nekom devojkom, ja bukvalno sam toliko ljubomoran da je to neopisivo. Kako to? Znači bukvalno kad je neki dečko pošalje neku poruku, ja na to puknem i ovo i ono ispadne, dolazi do svađe zato što sam ljubomoran i toliko, znači kad sam vezan za tu osobu ja moram da budem ljubomoran, nema šanse i da tu osobu ne volim ja ne bih bio ljubomoran i ne bih bio s njom. Znači. Druga stvar, tvrdoglav sam, znači kad mi neko kaže to nije tačno, znači ja na to pucam, znači to me nervira najviše i znači tvrdoglav sam, ljubomoran sam. Šta još? Da, ljudi, volim da se šalim, znači mene drugari ovdje kod mene smatraju, znači vrlo šaljivim, znači volim da neko u mojoj blizini voli da se nasmeje, da mu bude lepo kraj mene, znači sve, volim da se šalim. Da, ljudi, četvrta stvar je da volim ženski pol, znači volim devojke, znači volim lepu devojku da vidim. I četvrta stvar, šta bi to moglo da bude, znači bukvalno volim da radim, volim lepo da se oblačim, lepo da izgledam, lepo da izlazim sa drugarima u grad i tako sve. Znači to su 5 stvari koje ja volim, znači bukvalno, i koje morate znati o meni, ovih 5 stvari. I hvala vam znači na ovom videu što ste odgledali, mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada jedan veliki pozdrav. I da, ljudi, pre završetka ovog videa želeo bih da pozdravim Viktoriju Šajtoš, veliki pozdrav za nju. Jeste malo čudno prezime, možda sam ga pogrešio, ali nije bitno. Veliki pozdrav imaš, Viktorija, od mene. Znači ja sam tu devojku upoznao jer ona prati moje video snimke. I da, veliki pozdrav za Moniku, znači to je njena sestra. Veliki pozdrav imate od mene, a mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada jedan veliki pozdrav. Ćao!